Elju, znači sad idemo, imamo još par dijelova da spojimo, tako da to bi ubrzo trebalo biti to. E sad vidimo kako, samo malo da ja vidim, aha. Open. Sam sad vest. Eto ga. Znači nema ovdje šta obrzati zato što... Eto. Dobro, eto. Evo ga, znači... Ukupno 3 minuta traje. Ne, dvije mil, dobro, outro. Jes, dobar je. Eh, šta ja sad imam uradit? Znači, audio... Imam ja ovo šta audio... Ano, stopirat. Import media. Desktop, vidimo muzika. Eto ga. Znači, track. Samo malo. E sad ovo. A evo ga. Eto ga. Eto ljudi, znači jedna muzika je bila dovoljna. Eto ga. Vidim, ali dobra muzika, tako da, ja ću kada ovo vidim, počet ću opet. Evo ljudi, znači kao što vidite, znači ovo je završilo, tako da, ne ja videa, zato što sam ušao, ali vidjet ćete kako to izgleda, tako da vidimo se kad se bude to uploadovalo i onda ću se odjaviti. Evo ljudi, sad ćemo staviti video na, što mrzim ovo. Sad ćemo staviti video da se uploada, znači idemo pri montaže, to i sad promijenimo Minecraft, PvP, montaze, Minecraft, PvP, montaze, e tako. Objavim, znači ja ću se javiti kad se ovo, kad završi ovaj upload, da tad ode nešto drugo da napravim, da ovo privatno da stavim. Eto, gotovo.
Evo, znači vidite koliko treba vremena da izađe video od 3 minute. Dobro, nije to svaki video, znači, nego video, znači ovo prvi komentar, znači taj video najviše znači, izlazi. Znači vidite koliko treba vremena. Znači ja sam od nedlje, znači od ledlje. A sad ćemo vidjeti. Ajaj, čekaj. Znači ja sam od nedlje do srijede, znači 3 i po dana, eto. Ja sam sređivao ovaj klip i sve da samo da izađe, eto. Na kraju će izaći u 22, eto, tako da znate. Znači, zavele je to, bum. I vidjet ćete i taj treluda kad bude izašao, baf. A sad čekam još malo da se objavi. U stvari on je sad privatno, znači tek u 22.00 ja ću kliknuti jedno dugme, on će izaći, tako da. To će biti dobro, Da, sad renderujem prvi dio ovog dijela, kako ja drugi dio izrenderova, sad prvi dio. Ja ne, šal je izrenderovati, to je to. Ajde, dok ovo izađe mi je naš, znači... Znači, bio mi hard disk, sad mi je, dobro sad ovo, znači... Hard disk mi je pao na 24 GB, sad mi je na 30, zato što sam obrisao ono sve nepotrebno budaleštine, tako da... Evo, ja mislim da će ovo još malo izaći. Evo, možemo ići vam u YouTube da uđemo. Ajde, još malo, Znači, evo ga. Minecraft PvP montaža, vaš je video zapis sada sprema na adresu i sad nećemo ići na tu adresu. Znači moj kanal. Evo, znači najava je ovdje. Ajmo sad u video zapise. Znači Minecraft PvP montaža. Znači ja uđem u ovaj video, znači ja mogu ga gledati, pa možete i vi, boli me briga. I 2.720. Dobro, tek izašao pa zato, evo, znači ovo može, evo. Evo, znači, evo, još uzet ćemo neki lijep trenut, evo uzet ćemo ovu, eto. Sprejer pravilu. Eto. Znači, ne. Sprejer pravilu. Eto. Eto ga. Evo, 2 minute 58 sekundi, znači toliko sam ja uložio truda da dođe tolika taj. Znači, ja sad ne znam tako kako ovo ide. Znači, nije li bitno. Evo, sad kliknemo ovdje. Evo, znači ovaj video, znači ovaj prijatelj mogu vidjeti samo s koji imaju pristup. Evo, znači, ja samo kliknem ovdje i javno, eto tako. Znači, to je bilo to za ovaj dio, znači vidimo se, još imamo još jedan taj dio kratki koji neće trajati ni još, ne znam, ni 25 sekundi u glave, tako da se vidimo kad to završi. Znači, čak, znači, ni za njih minut, ne, da, još minut, evo. Znači, možemo staviti... Javno za par sekundi. Sa, eto, to, znači za 25 sekundi. Za, ajmo, 20 sekundi. Za 15. 10. I možemo ga postaviti i bam! 22.00. Ljudi, klip je izašao javno. Tako da možete ga pogledati. Znači sad znate koliko treba, šta sam ja sve morao za PvP montažu da uložim, da dobijem 2 minute i 59 sekundi, znači vidite koliko sam ja dugo radio, tako da, znači vidimo se u sljedećim epizodama, znači ovo će se uploadati zadnje, tako da, vidimo se u sljedećim epizodama, like, share, subscribe, ćao! I ain't here for the money, I ain't here for the...
offer you. Come along.